Zdravi modeli života su intrigantna tema, naročito za mlade. Ja ponekad kažem, drvo se savija dok je mlado. Dakle, mlad organizam je veoma osetljiv na razne izazove, lako može da se ošteti zdravlje, zato je jako važno mladima dati recepte za zdrav život. Od sporta, učenja, učenje mladima uvek kažem gimnastika mozga. Ako je sport gimnastika tela, učenje gimnastika mozga i mora da se uči do 20-25. Godine života, onda također im kažem da je jako važno da slučajno ne zamenjuju noć za dan, jer noću ne radi instanca koja se zove unutrašnji policajac, dakle unutrašnji kontrolor ponašanja, noću su ljudi povodljivi, mnogi zločini vrebaju i tako dalje i tako dalje.